Sabra, ja ne znam, je li ima Skype, pitate. Brodski, Sandra, Kiki i Andrej. Andrej nema Skype, jebi ga, Bosanci nemaju tu uslugu. Nemojte mu to reći. IT ban. Brodski, odi kod Sandra na Skype, ja ću te čut. Ajde. Bježi iz ove grupe. Ovaj Luka nam šalje taktiku, brate, šta ono? E, ljudi, ali ja... Čekaj. E, ja kako, ako čuo sad, s kim će biti on nas? Ja ću da se mutem, a oni nek me pozovu u drugu grupu. Ajde. Daj, ajde, Bogdan kika ga iz ove grupe. Da im te bi prečno ovdje i razdijel. Jo, šta se, kako, dobro. Dobro. Kaj, ja ću čut onda još Bogdana i Sandru, jel? A Bogdan je u... Da. Je, da isto. On će biti sa Brodskim i sa Sandrom. Da. Opće ne brije, ono, gle, ja čujem Sand, mislim... Ja ću čut sve što ovi pričaju tamo. Tako da mogu... Za mene ću... Možda ide sve ovi pričaju. Še, nema veze, nego... Pa nije to do varanja u pičku Isove materi, nego da svi povežete, ono. Ja kažem ko da sad organizujemo, bog ti jeb. Ajde Brodski, odjebi iz partija. Mislim iz ovaj... Zvukom prvo. Ajde. Ja. Ja. Čekamo Davu i Paju da dođu. Sada ćeš se zoveš Davu i kaže Dava, evo me na krivini. I to ću poslije pa šta. Da mi Skype nije na kompjuteru. Na telefonu. Isto. Sad se oni spajaju, čujemo ovo Brodsko kako jede govna. Da. Ti ti prolo sve s osadu. Dodeš žene po Skype-u tamo, što će Sandra da kaže? Luka, nemoj... Ne. Nemoj, brate, da igramo nešto normalno, znamo setup da možemo ti pobedimo. Ajde. Oni nas čuju što vi to znate, a? Je li ima neko Ming Li da igra? Jel, neću igrati. Pa imam ja, nego... Čekaj onda. Nego ne znaš. Dobro, onda ćemo... Onda ćemo tako. Čuli. Meni je sve jedno. Čekaj, nešto će oni. Ondra, pretpostavlja već što ću ja igrati. Gaj, Gunara. Eto, za tvoju sada. Da, god sam kvaril ćemo mina. Brodski spade! Jel ima neko... Čekaj, ili ima neko... Morales. Ili ima neko Morales ili Zeratula? Imam ja Zeratula. Ko zna se Zeratulom dobro da igra? Jez, ja sam okej sa Zeratulom. Pogova da ga jebo pas materom. Dobro. Sekargan. Šta kažeš? Isus, sekar sa Zeratulom. Tako je, bre, matori, idemo. Sport, ili ima neko morali? E, Sandra, jebi mu mate! Kad treba pomoć, kukajte Fury, onda se rotira gore dole. Znači, važno je uvijek, samo je važno da uvijek je na lane-u da sokuje, kad nije event. Jel ti hijackaju broadband, jebote, ono, ne mogu pričat, ali se. Soku gore, soku top, alo. Neko treba top tić. Da, uvijek, kažem, uvijek neko na lane-u po jedan čovjek.
Alo bre! On može da tipka! Jel ti smete, jel ti lagao se? Sonja, gore nek ide i nek... A to ti namjerno radi, da bude sporije. A to ti namjerno radi, da ti bude sporije. Dobro, krećemo. E može mana innervate, Bad Max. A dobro, dobro, nekako. Steka, pazi. Da, pazi. Vidio sam, vidio sam. Ajde sad ovdje. Sonja, tinkaj. Neki, ajde nekih, ništa. Jel sve u redu gore? Teko mislio sam da znaš nešto se kaže. A brate, četvor me juri. Evo, dolazi da dole. Pa ja sam dole. Beži samo da to povuci se. Jebi ga. Pazite dole, verovatno sad idu. Jasno. Tako. Šta? Ajde, kjeti ga. Čekaj, sam odmah jedan stilac. Ništa, samo povlačeni sad. Uzima drvo. Mogu ja. Dobro. Mogu i ja. Svi ostali nazad na lane-o visokoj samo. Da, meni, aj, ej. Ajma, aj pali ono gore. Pa ništa, samo soko i top. Koje soko je, čije je posao soko, top. Evo, ja sam krenuo. Ajde, Matej, po man. Manex push kurac. Samo drvo. A nemam pojma, ne čujem ih, zatvorio sam vrat. Slušaj to. Eto ti neka. Pa svi su slepi. Ajmo Brocko gubit. Sandra je čula šta sam... I cel... Hvala mu.
smrad, evo ga. Nećeš, brate. Protki stav. Recimo Sandra da je slep. Na kampove, aj. Nemojte se. Aj, aj. Evo nas. Nije se samo scouti, ej. Scoute to tamo. Ćao! Epo ti to ono, artikuliraš. Čekaj, sada dobro skonto, ti si iz Splitskog područja, no? A Ajma, ko je tvoje ime? Da. A? Da. Ti se pita ko je moje ime? Da, da, da. A ti reka Ajma. Nema, Ajma, e. Ajma. Epa, Ela, Eleonora. Ajmo. E. Ne, jebote, nisam ti tako. Dobar, mene, mogu je da se healujem. Fufufu, gdje ćeš ti, crani? Ajde, kupite citove, aj. Ajde, neki tankovi, idite po šumi malo, pokupite velenove. Ili više što imamo. Hoće Brodski da crkne, ali, a? Ajde, ovu kuru. Ah, shit! Auka! Ajde, dobro. Jebem ti mater, ja mogu da te... Jebem ti ovaj... Imamo, imamo, je naše. Gledaj ti što on rao, ej! Slep si ne. Ajmo dole, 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 dole. Da, da, sad s time, da imamo i mi jedan. Ajde da umimo Sandru, ajde. Nešto poslije toga ti će. To ti imam. Da ćemo da vidimo. Da ga ne ubijete lako. Kod nas opet uđemo ti. Ej, kod vas mora. Ja ću. Ema nek uzme on. Ajde, uzimaj i brani. Evo. Juri, Juri, Bogiša, Juri. Brodski! Leg! Došao Brodski! Ne Brodski! Ne, ne, ajde, ajde dole, brani ovaj, ruši nam, ruši nam kule. Novo, ali... Šest sekundi do ovog... Pa boli te kurac. Uži, možeš. Sandra! Sandra! Kuda bre, kuda bre? Ajde, ajde, udri ovog. Umrla si! E ko, sljedeći put pusti, stisni R ponovo, znaš? Pa, misliš da se namestimo, polako. Ajde,
ništa, ništa. Aha, kućiš ti jebote. Eš, da si uspio. Ajde, dolazi. Ne brini se ti. Ja čuvam Emo. Sve je fajn, ajde. Samo heal, Bad Max, ako možeš na heal evo. I već, samo se reži, beži to, dobro. Ajmo oko kamp. Možemo. Ema. Ej. Reci fala. Fala. Ne, na čemu is? Ma stikla je. Da, ajmo dole, pomozi Sony. Jo? Nemo chase-a to ono kod fortova jebate. Je, znam. Nije bad, kažem, ja sam stao na fort da ti ne bi najebala. Da. Kad se vraćaš na... Ja ti upolim ovaj, e, i to... Oje, a gledaj sad, možeš da se pobegneš, samo beži i dođi sad do dola. Ništa, čisti samo ovu kartu. Ne, dođi dole. Dođi dole preko nas. Neki jedu mi... Neki jedu se popuni. Ako mi se ne se isplati, neki jedu slobodno. Dobro, nebitno, ajde. Pokupi ovo. Ovo je sad u šumu. Počisti to vas ranje, ajde. Šta je bilo? A ništa, morao sam ultiti na opet. Detima. Pet sekundi, ajde. Ajde. Svrab. Svrab. Ubiš Amara. Aaaa, kurac. Zaleteli smo se iz vezi. Aj, nazd. Brodski! Stupido! Stupido. Agarki, beži! Ne mogu da bežim, sad sam mrtav, jel sam... Meni si sad! Kak' se ovo čisti? Brodski kurac! Šta kažeš? E, Matej, koji kurac, ti ko Melfurion ne možeš uzeti kamp da se staviš na opar. Dođi ovo, bro. Vidite čovjek, že vam govorim, pođite ovo, a ti lobi. Manži ovo, manži ovo. Pfff.
dođi, dođi. Evo. Sandra, ne je. E, ajde, ajde, nazad, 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 nazad. Pešte back. Ne sam imao, ult. Sve, ništa, pili se sad. Pili se pa idemo opet u šumicu. Idemo u šumicu, a? Idemo. Idem ja po cigaret. E, Brodski! Brodski, liš? Jel to Andrej? Ajmo dole, Bogiša. Ajde. Nisam rekao slake sa dupeta, rekao slake sa armora sa dupeta. Nije, nije, nije to pravo. Prava je. Evo, evo, dolazi ekipa. Integration. Hećeš bre. Ajde, ajde, dole, dole. Hećeš. Brodski! Brodski! Bratski. Andrej! Andrej! E, treba da branimo, brani bazu našu sad. Puša Silvanas, puša Sandra! Joj! Što puša Silvana nego što nam ruše nam sve jebi. O, jebi ga oni vode. Vi ste gore probili, čuo sam. Sad će oni ovdje ima da ih... Ko jarebicu? Ti jarebice po selu vataš, a pizda ti materi. Oni hoće da nam pruše dve kule, onda su nam pruše dva lane, ajde čisti gore sad u šumicu. Kada toran bokte? Oj. Bube, biljke. Goni bambu, eto. Ne, ne. Šans. Alu jeben. Mogu glupo si baci ultite sad. Ema, nema ga slušat. E sad pomozi i biljci. Ćemo Brodsku. Ajmo, Brodsku, jeboga. E, uhvati ćemo. Luka, brži je. Kurvo, disablemo. Ne jebeni fucking prison! Dobro, dobro, a? Šprotki! Jel ti se osušilo to što je visilo? Na bezobraznošću, ali ono... Znamo se. Znate nazo, daj. Ajmo. Da li ovaj veliki odmah, a? Ma ja ću krenut. Nemam mane u tome sva. Ovo je pravo? Uf, uf, uf. Pa nije, brate. Alo, brate, pa šta? Uvijek.
Ne, ja, gledaj ovaj bug, prokleti bug. Ja sam te ispratio, a? Koga, mene? Mene? Da, ne, baš ste mi ispratili obojica, vidite, vidite ovu novu jebenu tu da... da... Pa steko pomozi malo čoveku jebote ne. Jebi ga, nema multi, ne znam šta. Pa nemaš ulti, mi možeš da uzmeš vam pa blink. To lome ga gotovo parte kog urovno. Au, teko, sad vidimo čemu je problem. Čemu? U svom speku. U? Speka očajnog speka. Što? Šta je pogrešno u speku? Ja, jebem ti. Ja nisam da gledam. Nice, dobro, dobro. Rokaj, rokaj, rokaj. A, od vas. Neće on ik... Brocki! Samo njega. Ajde. Da te mate si našlo ono tamo kad te tražila ovo. Vidi, vidi. Luka, igraj čoveče, nemoj da spamuješ to ko budala neko, koji ti kure? Prsa, neko, daću me. A sada se prozivaš, on se proziva s nekim... Ajde, Emma, ovo zbiljko. A vi brani? Mi ćemo da uzeti... Zeratul tvoj. Znači, Zeratul ubija svaki... Znači, tu nja priče. Koga ubija? Samo brani bazu, teko počiste vodolove, kripove što idu. Neka krv... Ubija i ovu i ja sam tu i ovu, kako se zove. Nije steka vrana. Pa nije steka veslost, kako bi rekao ja. Nije steka čurka. Steka ladna čurka. Ajmo ovo skinut. Ajde pomozite, debiljci našoj pomozite. Steka, odi, odi to, kini i pridruži nam se. E sad pazi, alo, Luka, drži distancu od DTC-a. Ili ti ili Sonja, jedna Sonja nije tu, znači moraš ti. Neću sad ja, možda se da radim. E, pazi, ej! Sonjo! E sad pazi, čekaj, sami se oni smo. Pazi u ETC. Jebem, jebem! Ja kažem, pazi se da je CA drži distanciju s njim i on uporno da... Uletio sam utro, što da kažem? Šta? Uletio je. Pa uletio je, pa kako mene nije uhvatio? Ajde, veži. Hej, jebem te. Pa jesu ono nerfovano, nego ne bije ten juni, koji ne dira, već to treba steka da čeka na ovu i da izleti da je salonu. Ovo čovjek ne može na 100 metri. Pa znam ja, ali... Ali... Sam gotovo. A,
Otav je form. A, GG je, svakako. 21-13. Fokusirali smo se na njih, ne na mapu. Dobro. Sljedeća igra. Brodski, s tobom ne pričam! Treba da te pozivam. Znam, a dobro, ajde. Znači ništa.